Ali oni da su taki, ne verujem. Rado, Mika i Giba će od ovog trenutka svaki dan jesti hranu koju im vi pripremite. Samo će pred ostalim ukućanima morati da se pretvaraju da su gladni. Dobro, to će im kažeš tako tamo. Vidim i ova mala Tina, i njoj teško, brate, i ona se navalila. Daj njoj napravimo jedan, molim te, brate. Daj Tini da damo graota, ona je onako slaba. Će padne u nesvest dete. Će da bude neko dete, će da ide, stvarno će primaju infuzije. Da napravimo i za nju, molim te. Evo, ja ceo noć nisam mogla, brate, da spavam, toliko sam nervozna. Toliko nisam mogla oko da zatvorim, da sam nervozna da mi deca trpe. Ja znam da smo došli za pare, ali ove pare ako treba da mi izađe na nos i da trpu moja deca. Ja zašto sam došla radi tu decu i sad tu decu, ajde da izgubim za pare.